Naše večerašnje muzičke goste upoznali smo na pesmi Eurovizije 2023. godine u Liverpoolu i momentalno su nas osvojili energijom, šarmom i onom zaraznom pesmicom. Kako beše ono? Mi bumo celu noć plesali! Dami i gospodo, računajte da su naši gosti večeras, grupa Joker Out, trenutno najbolji izvozni proizvod Slovenije, a mi razgovaramo sa frontmanom benda Bojanom Cvjetićaninom. Dobro veče, Bojane, dobro nam došao. Veče, hvala, bolje vas našao. Najpre malo o vašim počecima. 2016. Joker Out je sklopljen kao srednjoškolski bend. Da li su već tada srednjoškolke vrištale za vama ili su provrištale tek nakon Eurosonga? Pa imali smo neku vernu publiku već na počecima. U Sloveniji smo pre Eurosonga došli do nekog, recimo da, nivoa uspeha koji je nama bio sasvim dovoljan već tad. Ali eto, Eurosong je sve digao na viši nivo, pa srećni smo i zbog toga. Dakle, pravo ono vrištanje najviših decibela krenulo je posle Liverpoola. Upoznaje vas ono što se dosadno zove region, a normalno Jugoslavija. Kako tumačiš tu činjenicu da od Eurosonga tako naglo kreće vaša popularnost? Ne samo u Jugoslaviji, već i u drugim zemljama Evrope. Pa mi smo na Eurosong išli veoma spremni. Mi nismo bili grupa koja je imala samo produkt za Eurosong, već smo bili grupa koja je postojala već 5-6 godina. I znali smo šta je naša priča, znali smo šta smo mi, ko smo mi, imali smo publiku kod kuće, to je veoma bitno da imaš neku podršku od kuće. I to su ljudi prepoznali, osjetili su neku energiju da je to prava stvar, da to postoji i ako nešto postoji možeš to da uhvatiš i ljudi su uhvatili i eto mi smo uhvatili nazad. Prepoznali su kvalitet, što često nije u skladu sa plasmanom, jer vi ste tamo u Liverpoolu zauzeli neko ne baš slavno 20. 21. mesto. 21. mesto, da. Šta nam govori taj podatak? 21. mesto, rekao bi onako, prošli bez veze, niko ih nije primetio, a ovamo publika oduševljena. Pa to su dve različite... Slobodno reci da je nameštaljka na Eurosongu. Nameštaljka teška. To se zna. Katastrofa. Ne, a to su stvarno dve različite stvari. Eurosong je show i ja se sasvim slažem da mi u tom specifičnom showu nismo možda napravili nešto što bi nas diglo na neka top mesta, ali eto, ta priča sa strane, ja verujem da je top i zato se neki uspeh desio. Vaš novi treći album Souvenir Pop izlazi u novembru, je li tako? Da. A vaši fanovi već uživaju u hitu bluza. Spot je već na YouTube-u i moram da kažem da je sjajan, pravi i kafanski. Dakle, ima pevač, ima lepa devojka. Šta se dešava? Njih dvoje se gledaju, ali devojka ima momka, onog jednog iz Butch Cassidy-a, a ovaj drugi je šanker. I naravno, kada Slovenac, sladak mlad, kreće da peva devojci, da se muva, da se nabacuje, ovaj momak kreće da reaguje. Pritom ima flašu piva. Pa gde si krenuo na flašu piva? Da li si lud? Pa eto, da nije bila kamera tamo ne bih, ali znao sam da bi moglo biti viralno, pa sam zbog toga to uradio. Kako ste osmislili ceo taj spot i otkud momci iz Butch Cassidy-a tu? Priča za video spot je praktično došla skupa sa pesmom. Ja kad sam pisao pesmu, nekako mi je bio setting kafana i ljubav na prvi pogled. Tako da taj scenario je nekako bio dosta logičan i kad smo trebali nekog kako će da me zvizne flašom po glavi, Zoki iz Butch Cassidy činio se onako prava faca za to, a mislim da savršenijeg konobara od Luke nismo mogli da nađemo uopšte, tako da casting je bio završen ovako. Saša Paulin Stošić, glumica, isto bila prvi odabir za ženski lik. Tako da, eto, ne znam, sve je bilo dosta prirodno. A sa Butch Cassidy smo se upoznali, otvarili smo im koncert u Zagrebu, dosta su nam promenili život sa tim. Tako da, eto, mnogo ih volimo, mislim da i oni vole nas i to prijateljstvo si zaslužuje onako video spot. I bitno je napomenuti da nijedan pevač nije povređen tokom snimanja spota. Recimo. Na turneji povodom izlaska novog albuma svirate i u Srbiji. Gde će obožavateljke moći da vas vide i da dođu da vrište? U Srbiji sviramo 26. novembra u Novom Sadu, u Fabrici i karte su još dostupne, a Beograd 27. u Dom omladine smo rasprodali. Drago mi je i konačno ono glavno zašto smo te i zvali. Slovenija je mala zemlja, vi se tamo svi poznajete. Da li poznaješ Luku Dončića i ako da, da li bi mogao da ga pozdraviš i da mu kažeš da slobodno dođe u jednu sjajnu emisiju u Beogradu? Luku Dončića sam upoznao, ne bih rekao da smo prijatelji, ali ja ga
naravno veoma poštujem, veliki sam fan, tako da ako sljedeći put dobijem priliku, prva stvar koju ću reći da dođe vam. Mislim, zato smo vas izvali, da se ne lažemo. Pa ja sam znao da mora neka caka da bude, pošto tu da smo mi kao ovdje imamo neki slot, to je ono, ali evo, razumem, Luka Dončić. Bojane, hvala ti lepo. Želim vam još puno pesama, albuma i koncerta, a večeras ćemo napraviti jedan, da kažem, mali trik, pošto je doba veštačke inteligencije. Ti si mlad dečko i živećeš u nekoj budućnosti u kojoj će veštačka inteligencija biti sastavni deo života. Pazarili smo preko Temua, naravno, jednu aplikaciju, tako da kažem, jedan algoritam televizijski koji je vrlo realističan, može da te podmladi ili da te napravi starijim. Šta bi volio da probamo s tobom? Pa stariji bi, znam kakav sam bio kad sam bio mlađi, ajmo stariji. Odlično. Dakle, ja sada molim algoritam da Bojana umatori. Ujebote. Pa devojčice će tek sada vrište. Malo stariji Bojane, reci nam na kraju šta će nam izvesti band Joker Out večeras. Večeras vam sviramo pesmu bluza sa našeg novog albuma Suvenir Pop. Hvala Bojane. Hvala Zorane. Dame i gospodo, molim algoritam da nam vrati Bojana u mladog, a ovog starijeg ćemo uskoro slušati kod nas. Liči mi na jednog mog divnog drugara. Dakle, uživo 24 minuta Joker Out i pesma Bluza.